ova titula koju smo mi osvojili pre 27 godina. Ovo je tačno 27 godina. Mislim da treba biti i mislim da jeste neki putokaz mlađim igračima. Posebno onim igračima koji igraju u mlađim kategorijama Crvene zvezde, da je da prate taj neki put koji smo mi mukotrpno osvajali i na kraju osvojili. Mnogi kažu da je to sada možda i nemoguće. U ovoj situaciji ja mislim da je moguće, sve zavisi od organizacije kluba, o tome kako funkcioniše na svim nivoima. U zadnje dve godine, kao što sam rekao, to fantastično funkcioniše. Pre dva dana sam bio na utakmici, gledao Mladince, Crvene zvezde i Čukaričku, nisam bio dugo. Pogledao sam ovaj kompleks na južnoj tribini koji zaista onako evropski, svetski izgleda. To je fantastično i eto, to je to. Želim klubu da nastavi ovim stazama kojima su krenuli. Ne bih da to bude ove godine sjajno, pa da sledeće godine to bude, ne znam, mnogo lošije. Ja sam siguran da neće, da će to biti sve bolje i bolje. Tako da želim prvo igračima i stručnom štabu i svim ljudima u klubu da nastavimo ovim ritmom, ovim stazama koje su već, što bi se reklo, krenule i da to bude iz godine u godinu sve bolje i bolje. Hvala vam, prijatelji, što ste došli i da pozdravimo ovaj veliki dan svi zajedno.